Nezadovoljni suđenjem u Kruševcu i celokupnim stanjem u fudbalskom sportu Srbije, članovi Upravnog odbora Crvene zvezde uputili su ultimativni zahtev za promenama na svim nivoima u Nacionalnom fudbalskom savezu. Posle sednice Upravnog odbora Crveno-belih upućen je zvaničan zahtev predsedniku Fudbalskog saveza Srbije Tomislavu Karadžiću da podnese ostavku i da se raspišu izbori na svim nivoima. Sa ove strane si samo profesor. Slaviša, Tera, Milovan. Stefan. Ti kako pesme ima Ivica? Ja čitaš od pozadnje. Pa čemu razmišlja profesor? Zato vam profesor. Pa normalno. Što je dođe? Išto to mi nismo razmišljali. Prezident je Van Gaal izjavio da titula stiže ove godine. Pa se broje pobjede. Bravo. Jesi li mogu se odgovoriti? Ne, mislim. Izvode neke su. Ne, da. Što sviče. Poštovanje, doktore. Se pozdravim se. Ne znam što je. Mi smo danas razmatrali na sednici Upravnog odbora neka aktuelna pitanja vezana za rad kluba i doneli smo danas odluku da se uputi zahtev predsedniku Fudbalskog saveza Srbije da podnese ostavku i raspiše izbore na svim nivoima u skladu sa statutom Fudbalskog saveza Srbije. Pred vama su ovde članovi upravnog odbora koji su doneli ovu odluku. Izvolite, postavite sva pitanja koja vas interesuju. Samo vas molim da se obavezno predstavite i kažete ime redakcije iz koje dolazite. Hvala. Nema pitanja, dobro. Sve vam je jasno, nema pitanja. Izvolite. Jovan Monzo. Pitanje šta radimo za takvu odluku? Da li samo Kruševac ili neki prethodni zadaći? Ovo je kompetentno. Terza pitanja. Ovo vam je jedinstvena prilika, pet univerzitetskih profesora, ovo ima i pitanje vaš mene, mene je puno u medij, evo ti, Slova Babić, evo profesor Slova će Babić, da, da. Nisam profesor. Evo, lepo si obrazložio nama na upravom odboru, pa evo. Dobro, ja nisam navikao da pričam pred ovakvim brojem novinara i ovakvom publikom, ali Kruševac jeste povod i ono sve što se dešava u našoj utakmici, nema potrebe da o tome govorimo. Svako kome je stalo do regularnosti i do onoga što fudbal može lepo da pruži, mogli su sami da se uvere. Ja sam to rekao na upravnom odboru i sada ću da ponovim. I da nije bilo Kruševca, ja verujem da bismo postavili pitanje stanja u fudbalskom sportu u Srbiji. Odigrana je prijateljska utakmica sa domaćinom evropskog prvenstva. Videli ste kako je bilo stanje na stadionu. Onaj ko je imao vremena da se prošeta po kanalima gde su se igrale druge kvalifikacione utakmice, mogli su ili mogli ste da vidite kako je atmosfera bila na stadionu. Ljudi su došli da se raduju uspehu i da uživaju igru. Da li je toga bilo na stadionu JNA? Verovatno će se složiti da nije. Koji su razlozi? Hajde da pokušamo zajedno da znamo odgovor. Šta se to dešava u našem fudbalskom sportu svih ovih godina? Jesu li uslovi regularni? Verovatno će biti oni koji će reći da jesu i oni koji će reći da nisu. Hajdemo zajedno da potražimo te razloge. Prema tome, nije samo to što se dešavalo u Kruševcu na ovoj utakmici, nije to samo ono što se dešavalo svih prethodnih 6 godina u našoj ligi, već je tu i dosta drugih stvari, pošto ima ovde dosta članova upravnog odbora. Govorili smo i o tome da li je moguće u tako neregularnim uslovima pomlađivati tim i očekivati da ti mladi igrači napreduju.
verovatno će neko o tome govoriti, može se postaviti, može se takođe postaviti i niz drugih pitanja, pa evo ja bih za sada toliko, znači stanje u fudbalskom sportu Srbije zahteva ozbiljne promene na način kako je upravni odbor doneo odluku, znači da predsednik podnese ostavku, da raspiše izbore u skladu sa statutom, uslovi za učešće u tom postupku su otvoreni, znači mogu učestvovati svi oni koji smatraju da mogu učiniti da fudbalski sport krene napred i bude bolji. Bilo je reči o tome, sigurno će neko uzeti reči o tome, da li je stanje u kome se nalazi Crvena zvezda, fudbalski klub Crvena zvezda, samo rezultat lošeg rada uprava prethodnih ili i indirektnih uticaja, pa da budemo konkretni, fudbalskog saveza i pojedinih članova, na ambijent u kome je Crvena zvezda se takmičila svih tih godina. 6 godina bez titule, 6 godina bez učešća u UEFA takmičenjima, i to ima neku cenu. I to je teret ovom dugu o kome vi svi znate koliki je. Evo, Terza, pošto si me prozvala, ja sam imao to biti. Hvala. Niko? Nikola Stanović, sportski žurnal, za gospodina Terzića. Verujete li da će Tomislav Karadžić da posluša vaš apel i šta će biti izvedbeni koraci ukoliko ne posluša vaš zahtjev? Pa sigurno da će Crvena zvezda kao ozbiljan klub napraviti ozbiljnu strategiju za realizaciju ovoga cilja. Sigurno je jedno samo da Crvena zvezda neće stati, kao što je stala prošle godine kada je u avgustu mesecu pokrenuta čitava procedura, zbog ogromnog pritiska javnosti. Tomislav Karadžić je prošle godine podneo ostavku, odnosno obećao da će do decembra napustiti funkciju. To nije učinio, a zbog tog obećanja Crvena zvezda stala sa konkretnim akcijama i stala je sa pritiscima. U martu mesecu ove godine održana je Skupština Fudbalskog saveza Srbije, gde je Crvena zvezda zauzela jasan stav da se daje rok. Gospodin Slaviša Kokeza je bio predstavnik Crvene zvezde, javio se za reč i jasno i glasno rekao. Crvena zvezda nije ni za ni protiv Tomislava Karadžića u ovom momentu. Daje mu rok do sredine maja da sprovede konkretne reforme i korenite kadrovske promene unutar Fudbalskog saveza Srbije, pa će posle toga Crvena zvezda zauzeti stav. S obzirom da do današnjeg dana ništa nije konkretno urađeno, Crvena zvezda danas zauzela stav, jednoglasnu odluku donela da se uputi jasan zahtev predsjedniku Fudbalskog saveza Srbije da podnese ostavku i da raspiše izbore na svim nivoima. S obzirom da kaže da njega niko ne može da pobedi, s obzirom da je ubeđen u veliku podršku fudbalske Srbije u jednoj demokratskoj proceduri, neka to i dokaže. Znači, mi ćemo poslati taj dopis sa jasnim zahtevom da podnese ostavku, da raspiše izbore. U slučaju da on to ne učini, mi ćemo u skladu sa statutom preći na fazu 2. Ali o tom potom. Daćemo mu jedan džentlmenski, akademski rok da ispuni zahtev Crvene zvezde. Što ja mislim da će Tomislav Karadžić, s obzirom da je ubeđen u veliku podršku fudbalske Srbije, ja mislim da će on to prihvatiti i dokazati svima da ga stvarno fudbalska Srbija voli, da će ponovo biti izabran za predsednika. Izvolite. Aleksandra iz portala, kada je rok? Kada daje? Prima rok od 30 dana. Nam dao manje, a? Pa pazi, to je, možete nešto prekažiti. Ne. Pa za sada to je strategija koja će se razmotriti i usvojiti, ali uglavnom nećemo iskakati iz granica fair playa, da ćemo sve uraditi u skladu sa propisima, u skladu sa statutom, jer klub kao što je Crvena zvezda sama po sebi podrazumeva da će tako uraditi. Da li ste razgovarali sa ostalim klubovima, predstavnicima ostalih klubova?
Pa vi dobro znate da je Crvena zvezda prošle godine pokrenula inicijativu i sakupila dovoljan broj potpisa za sazivanje vanredne skupštine. Međutim, odustali smo jer je on u svom pisanom saopštenju jasno rekao da će do decembra meseca sam se povući. Postoje razni mehanizmi. Jelena Stevanović, informer. Pitanje za gospodina Kokezu. Ima li Crvena zvezda kandidata za predsednika Fudbalskog saveza? Imaće kad dođe vreme. Da se raspišu izbori za... Eto, mi smo verili. Kada dođe do raspisivanja izbora na svim nivoima u okviru fudbalske organizacije, sada će vam saopštiti ime naše kandidata. Imaće kandidata Crvene zvezde. Hvala, izvolite. Ovo je Ja bih da umjesto mene odgovori neko od univerzitetskih profesora, s obzirom da sam im prozvao gospodin Cerović, gospodin Stanišić, neko od ovdje prisutni. Stanka. Cerović, ti si bio, ajde. A nije to, zato što univerzitetski profesor, dugo sam u fudbalu i u sportu uopšte. Pa znate kako, ne bi ja to tako gledao. Mi svakako treba da razgovaramo o tome šta su ciljevi fudbalske organizacije. Ipak imamo jedan veliki problem sa fudbalskom organizacijom koji se vidi na nekoliko tačaka. Prvo, naše takmičenje je, nažalost, postalo jedno od slabijih u Evropi. Drugo, mi imamo dosta neuspeha sa reprezentacijom. Treće, mi nedovoljno vodimo računa o podmlatku, o školovanju mladih igrača. Nikolovski? Suviše se lako lišavamo njih. To su sve problemi koje treba da u stvari rešava Fudbalski savez. Na tome radi se jednom programu koji treba da se uradi ozbiljno, koji treba da pokrene iz letargije savez, jer zaista se stiče utiska da postoji jedna letargija i da se dešavaju samo događaji unutar nekog uskog kruga koji nisu dovoljno ni atraktivni za širi krug ljudi. Ostalo, poredite sa drugim sportovima. Mislim da bi to bilo sasvim dovoljno ako poredite sa čitavim nizom drugih sportova i pogledate uspehe koji se postižu. Dakle, to nije čak ni pitanje novca, to nije pitanje, to je pitanje organizacije. To je pitanje organizacije. Organizacija očigledno ne radi dobro. To je problem koji se mi suočavamo ovih godina. Dobro, dobro, ništa ne znam. Marko Čolić, naš ovaj nekaj njegov, gospodina Terzića, da li ste možda vi odgovarali sa predsjednikom Galičićem u prethodno dva dana lično i da li ste voli neki razgovor sa? Ne. Hvala, izvolite, Miljan. Miljan Milošević, Blic, da li je neko drugi eventualno razgovarao sa Tomislavom Karadžićem i da li očekujete da dobijete podršku regionalnih saveza, jer ako se dobro sećam, oni su bili kočnica i tome da Dejan Stanković dođe na čelo saveza i mislim da će se tu, da će tu biti glavna, da kažem, bitka na tom polju, da li će Zvezda imati podršku regionalnih saveza nevezano od superligaša. Ima da govorimo o fazi 2, daj neka podnese ostavu, neka se raspišu izbori, pa ćemo onda bi govorili o daljim koracima, ali normalno za očekivati da Crvena zvezda kao ozbiljan klub, najveći klub sa ovih prostora, ima podršku čitave fudbalske Srbije. Jelinić. Miloš Bjelinić, kurir za gospodine Terzića. Tomislav Terzić izjavio da očekuje i vaš ostav, na mjestu predsjednika zajednice. Razmišljate o tome i jeste spremni na... Razmišljam i o tome. Razmišljam i o tome i ove nedelje ću u dogovoru sa svojim saradnicima iz Crvene zvezde doneti odluku da mi treba ili ne treba da budem predsednik zajednice, s obzirom da je zajednica pod patronatom Fudbalskog saveza Srbije koju vodi Tomislav Karašić. Hvala, izvolite još. Milane.
Milan Hajić-Sov skandal za gospodina Terzića. Ako možete da iznesete vašu stranu istine o ovim događajima u Kruševcu, s obzirom da vas je delegat optužio za neko neprimereno ponašanje, pa ako možemo čujemo vašu stranu. Ja sam čitao izveštaj delegata i nije on mene optužio za nikakvo neprimereno ponašanje. Samo naveo u svom izveštaju da sam ja ušao kod sudija i da sam razbio flašicu sa vodom. Doduše plastično. Jeste, istina je. Čestitao sam sudijama na izvanredno odrađenom poslu. Istina. Hvala. Da ti se ručio plastiču čak. Imate li još pitanje? Ukoliko nemate... Imao bi profesor Stanišić, samo još nešto da doda. Profesor Stanišić. Dobro, treba nam ličnost na čelu Saveza, Fudbalskog saveza Srbije, koja će moći da obezbedi da okupi tim, organizuje organizaciju tako da se napravi strategija preporoda fudbala u Srbiji, da mladi ljudi budu u prvom planu, da se narod ponovo vrati na stadione, da fudbalska igrališta budu mjesta gdje ljudi rado idu, gdje idu i porodični ljudi i da odatle se stvore pozitivne promjene koje će dati rezultat da naša reprezentacija ne bude u donjem dijelu Evrope, nego da bude u gornjem dijelu. Mislim da zato imamo uslove i mogućnosti. Treba nam neko ko će stvoriti ovaj tim koji će popraviti finansijski položaj skoro svih klubova u Srbiji. Skoro svi klubovi u Srbiji su u dugu. Uzmite bilo koji. Pogledajte koliko dolazi navijača na fudbalske utakmice, veoma malo, određen krug ljudi. Mi ne želimo ovdje da se priča da recimo publika pa onda doda se riječ koja je neprimjerena tome, huligani. Hoće da skinu recimo nekoga iz Fudbalskog saveza Srbije. Mi hoćemo potpuno legalno kao građani da iskoristimo svoja prava i da postavimo pitanje kakva je to politika koja se vodi, koja je nekoliko godina unazad stalno radila protiv interesa našeg fudbala i obarala ga na sve niži i niži nivo. I sad smo došli u situaciju da se više nema kud, ne može se nigdje, vidite kakvo je stanje sa transferima igrača. Vi kad pogledate situaciju, znači nema osnova da mladi ljudi ovdje ostanu par godina, izgrade karijeru i da stvorimo ponovo školu koja je prepoznatljiva u Evropi. Došli smo u situaciju da igrači i ne napune 18 godina idu napolje, postaju kapital drugih zemalja i rade za druge. Treba nam vraćanje povjerenja u fudbal na svim nivoima, da ljudi idu radosno da gledaju fudbal, da uživaju u fudbalu kao sportu, da što više mladi ljudi bude na igralištima, da ne budu okrenuti drogi i podzemlju, ubistvima i tako dalje. Mislim, bilo je prvo da profesor Škundrić ne da šlag na predsjedstvo društva. Sve je rečeno, ali profesore, vajte mogu profesore ili nešto. Pa dobro, ja mislim da Srbija ono što ima dobrim delom je skoncentrisano u sportu kao najbolji brend Srbije uopšte. Nažalost, fudbal u posljednje vreme nema to mesto i ulogu koju bi trebao da ima. U prvom redu, polazeći od rezultata naše reprezentacije, zaključno sa rezultatima svih klubova, pa i Crvene zvezde. I mi imamo obavezu da na svim poljima delovanja postignemo rezultat saglasno našim mogućnostima. Naše mogućnosti su daleko iznad ovih rezultata. Naš potencijal, naša omladinska škola, naši talenti, naši mladi igrači u regularnim uslovima mogu da pokažu koliko vrede. Na utakmicama, kao što je ova bila u Kruševcu, ni Ronaldo ne bi mogao da iskaže sve svoje vrednosti. A zamislite mladog igrača koji je tek dobio priliku da igra tu utakmicu. Taj mladi igrač nije važan samo za Crvenu zvezdu, on je važan za Srbiju. Mi smo videli šta znači dobar rezultat u košarci. Ali Srbija
voli fudbal. I mi ovde koji sedimo volimo fudbal. I naša je želja da brend Crvene zvezde, koji je najvredniji srpski brend i danas u svetu, dostigne onaj nivo koji je imao pre 20 godina i koji je dugo u kontinuitetu držao. Mi želimo da navijači Crvene zvezde masovno posećuju utakmice naše reprezentacije. Dok je stanje u fudbalu ovako kakvo jeste, teško ćemo obezbediti da jedan broj naših navijača ode na te utakmice. Ja želim i ovom prilikom da pozovem naše navijače da dolaze na utakmice reprezentacije i sve druge želim da pozovem. Ali to će biti moguće samo ukoliko stvorimo uslove koji su regularni, koji predstavljaju etalon fair playa i koji privlače mlade ljude baš zbog tog duha koji je potreban u sportu da bude prisutan. Zato je naš upravni odbor bio jedinstven u svom zahtevu da se gospodin Karadžić povuče sa mesta na kome se nalazi, da se raspišu sveopšti izbori u skladu sa statutom i da se sve u Fudbalskom savezu obavi saglasno propozicijama i statutu. Mi ništa drugo i ništa više izvan toga ne tražimo. Imate li još pitanja? E, samo ja, ako nema pitanja, samo bih još samo jedno od vas. Da li je možda taj rok od 30 dana predug, s obzirom da bi možda moglo se reši prvenstveno? Ja vas pitam malo pre da mu damo manje vremena. Ne bih sada o tim stvarima, formulisat ćemo to na jedan adekvatan način. Ja bih hteo još samo da nešto kao zaključak kažem, da smo mi kao ljudi koji vodimo veliki klub kao što je Crvena zvezda, ozbiljni ljudi, odgovorni ljudi i svesni smo i problema koji ima i naš klub. Ne bih želeo da javnost zaključi da mi napadom na Tomislava Karadžića želimo da zamenimo teze i da se sakrijemo naše probleme pod tepih. Ne, mi smo izuzetno realni i samokritični i svesni smo problema koji ima Crvena zvezda. I zato smo ovde da ih rešavamo. I mi ćemo naše probleme rešiti Crvene zvezde. Nama treba samo vremena. Ono što bih hteo da kažem, to je da mi kao ozbiljni ljudi završavamo jednu strategiju razvoja fudbalskog kluba Crvene zvezde, koja se sastoji od tri dela. To je stabilizacija i financijska i organizaciona, to je podmlađivanje tima koje nam je prioritet, svih prioriteta, i to je osvajanje šampionske titule. Namjerno sam rekao osvajanje šampionske titule kao prioritet broj tri, da bih posto jasnu poruku i javnosti, ne mora Crvena zvezda po svaku cenu da bude šampion Srbije. Ne mora. Ali ćemo učiniti sve u granicama fair playa, pokušat ćemo da budemo šampioni. Ali molimo nadležne organe Fudbalskog saveza Srbije, nemojte da nam oduzimate šansu da budemo šampioni ove godine. Crvena zvezda ne traži da se otima u korist Crvene zvezde. Samo tražimo korektan i fair odnos. Zbog ovih mladih igrača, zbog ovog mladog tima koji formiramo. Jer ono što se desilo u Kruševcu, ono prevazilazi meru sudijske greške. Dugo smo u fudbalu svi i svesni smo da sudijskih grešaka ima i u Ligi šampiona, ima i na svetskom prvenstvu. Ali ono u Kruševcu, ono nisu bile sudijske greške. Mi smo svesni da će sudijskih grešaka biti i mi kao ozbiljan klub ne možemo da reagujemo svakoga puta kada bude Crvena zvezda oštećena kao Kalimero da reagujemo. Ne, i to nećemo raditi. A ovo što se desilo u Kruševcu, ovo je nezapamćeno. Ovde su četiri sporne situacije, gde su sve četiri donesene protiv Crvene zvezde, sve četiri kod rezultata 0-0. Tako se šampionska titula ne može osvojiti. I to mora bude jasno svima. Svesni smo mi da imamo mlad tim, koji će imati puno oscilacija u igri i u rezultatima. Biće tu i pobjede, i poraze, i nerešenih. Mi smo svesni na to. Svesni toga i spremni na to. I mi smo svesni da u Kruševcu nismo odigrali Bog zna kako. Ali to je naš problem. Mi smo to je stvar analize našeg stručnog štaba i nas koji sedimo ovde.
ali nemojte da nam otimate, da nam kradete nešto što ne sme da se krade. Ne, Crvena zvezda, ozbiljan klub. Ono suđenje u Kruševcu, ono ne pripada, ono ne sme ni seoski klub da ima bilo gde. E vi možete zamisliti u Španiji da Real Madrid kad igra protiv nekog da ima onako kod 0-0 četiri sporne situacije. Se, znači, ono, onaj penal što je sviran. Znači, za napredak iz Kruševca. Pa penal nad, Savom, nad Vukanom Savićevićem, pa penal nad Rakićem, pa penal nad Lukom Jovićem. Mislim, da svaki četiri puta bude sudijska greška. Dugo smo u futbolu da bi to mogli tako da prihvatimo. Mi smo ponosni na naše igrače koji su u ovih pet utakmica nisu primili gol, koji su četiri puta pobedili, jednom nerešeno odigrali. Imamo puno poverenje i u njih i u stručni štab. I puna podrška i našem stručnom štabu na čelu sa Nenadom Lavatovićem i puna podrška našim mladim igračima. Znači, eto, toliko, samo da sam hteo da zaključim da ne želimo da se krijemo sa ovom odlukom. Ovo je odluka koja je doneta još prošle godine. Možda je Kruševac bio samo neki okidač, ali kapisla neka, ali pitanje dana kada bi isto odreagovao ovaj upravni odbor kao što odreagovao danas.